Drugo najraspevanije odelenje, ovo su po stručnom žiriju najraspevaniji, a sad ćemo vidjeti i po žiriju publike, najraspevanije odelenje, osnovna škola 14. oktober, mislim da je odelenje četvrto 4. Dakle, uskoro ulaze u studio, pa da vidimo kako oni pevaju. Molim vas, pozovite genijalce iz osnovne škole 14. oktober, izvolite! Ja sam strašno uzbuđen kad dolaze tako najraspevanije. Zamislite vi najraspevanije odelenje. Pa mislim, izvolite, prvi red, drugi red, šta je ovo? Kraljevi, kraljice? Pođi ovo. Pa sad ovo. Da. Koje pesme ste pevali? Kiša pada, trava raste i beogradska pesma. Stvarno? Da. I dobili ste nagradu publike, kako su mi rekli, ja? Da. Da. Prijatelji dece Beograda, prijatelji dece svih opština Beograda, dakle, Beograd je bio najraspevaniji, a oni su to organizovali uz podršku Sekretarijata za sport i omladinu grada Beograda. E pa sad odmah da vam kažem, koju ćete pesmu da pevate bez klavira, a? Kiša pada, trava raste. To kao malo narodna pesma, ja? Da. Dobro. Jer ima neko nešto da kaže? Ne. Dobro. A gde vam je učiteljica? Pa mislim, kako vam se zove učiteljica? Danka Depoz. Jedan aplauz, dođite, moram vas ovde kod mene. Pa ne može to tek tako. Zvote, kažete mi ovako, šta to znači kad dobijete nagradu publike, je li tako? Publika nešto? Tako je, da. Dobili smo nagradu dečijeg žirija i specijalnu nagradu stručnog žirija. Ja sam jako ponosna na njihov uspeh, posebno zato što je to ovako jedan zajednički uspeh i nemam reći da kažem. Oni su divna deca. Vi pevate i dok učite? Pevamo, tako je. Ovdje imamo dobrih i matematičara, i pesnika, i umetnika. Stvarno jedno dobro odeljenje. Wow! Hoćemo da čujemo tu čuvenu pesmu Kiša pada, trava raste, a? Može, može. Ajde da se sklonimo mi, učiteljice, ja. Mislim, ja ne znam da pevam, ali izvinite, molim vas. A imate i dirigenta, jel? Da. Gospodice, izvolite, stanite ovde. Tako. E, tri, može. Kiša pada, trava raste, gora zeleni. Kiša pada, trava raste, gora zeleni. Kiša pada, trava raste, gora zeleni. U toj gori raste drvo, tanko visoko. U toj gori raste drvo, tanko visoko. Ajmo jedan aplauz, bravo, jej! Wow! A ja vozim, ode među. Ej, je možete da mi učinite jednu uslugu, a? Da. Pošto vi ovako pevate fantastično. Imam jednu drugaricu, danas joj je rođendan. I možete da otpevate neku rođendansku pesmu? Ono, danas nam je divan, da. Je znate to? Da. Pa mislim, gospodice, kome je rođendan tamo, a? Pa dođite ovamo, mislim, pa nemojte, molim vas, pa ajmo jedan aplauz! Pa izvolite. Pa izvinite, molim vas, koliko vi godina danas punite? 10. Stvarno? Da. Već toliko. Da. A do juče ste bili beba, ja? I vama je sada super, jer imate jedan od najboljih razreda, takozvani horova razreda, ovaj, da vam otpeva pesmu, a? Da. Jel može? Da. Drugari, pa ajmo, danas nam je divan dan. Jel može? Može. 3, 4, sad. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj nađi rođendan, rođendan.
rođendan. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Živela! Zvoli, ja nađem na svoje mesto. Naš skromni doprin... E, ajde ovu drugu pesmu, je možete da otpevate bez klavira? Nešto na danas CD za ribo načisto. Je može? Da. Može. O Beogradu, a? Da. Je, kakvi genijalci. Što god tražiš od njih. E, pa to ti je osnovna škola 14. oktobar. Čujeno odelenje, četvrto, četiri. Đaci slova sriču na put kreću laste, nove kuće niču, to Beograd raste. To je grad iz snova, to je grad iz mašte, još kukuruz viri iz poneke bašte. Neko ima Pariz, neko ima Beč, a Beograd niko, verujte na reč. Neko ima London, neko ima Prag, a Beograd niko, zato mi je drag. Ođaci se guše u vatri i dimu, to Beograd misli na sledeću zimu. To je grad iz bajke, to je grad za priču, još ponekad pevci zorom kukuriču. Neko ima Pariz, neko ima Beč, a Beograd niko, verujte na reč. Neko ima London, neko ima Prag, a Beograd niko, zato mi je drag. Zato mi je drag. Wow, aplauz jedan! Dirnuli ste me u srce sa ovom pesmom. Zato je i red da vas sve predstavimo. Hoćemo da krenemo odavde, jel? Molim vas, dajte jednu kameru na čuvenu gospodicu koja se zove. Una Lancević. Izvolite. Prosledite dalje. Čuveni gospodin. Vuk Kojić. Prosledite dalje. Nevena Mladenović. Petar Vuković. Anja Bugačić. Nemanja Marković. Aleksandra Tanasković. Stefan Đukić. Ana Stojanović. Aleksandar Cvetković. Nađa Šafranac. Matija Matutinović. Radić Mateja. Čuć prvi red. Dakle, da imamo drugi red. Marina Novaković. Nađa Vasiljević. Mihajlo Jelenić. Danilo Bulajić. Tihona Petričković. Uroš Stevanović. Milica Arsić. Bogdan Grubić. Nedra Sretenović. Možete da ustanete. I čuvena učiteljica. Danka Despotović. Dođite kod mene. Jedan veliki aplauz. Evo videli ste. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Kada se vidi čovek ovako, dobije želju da se ponovo upiše u osnovu školu, a ovo danas vam govori da su naše škole neverovatno kreativna mesta, što učiteljice, što učenici, samo im pustite da se razvijaju i da rade ono što znaju. Hvala momci i devojke, to je bilo sve. Videli ste najbolje od Beograda danas, u sledećoj emisiji vidjet ćete najbolje od Beograda kada su deca i nauka u pitanju. Doći će nam mladi istraživači i doći nam i osnovna škola sa Belih Voda. Dakle, to je bilo sve. Mahnite, pošaljite poljubac, vi ste pravi, pravi Beograđani.